Konačno odbrojavanje do kraja meseca februara privodi se kraju, a od rekonstrukcije vlade i dalje ništa. Rok koji je sam postavio premijer Cvetković sve je bliže, a njegov zamenik u Nemanjinoj 11 kaže da za sada nema ama baš ništa novo o najčešće izgovorenoj reči u poslednje vreme na političkoj sceni Srbije. Za sada nema još konačnog dogovora. Znači, nije bilo još jednog nekog trojnog sastanka ili sastanka svih šefova poslaničkih klubova. Verovatno se vode razgovore i konsultacije na nekom bilateralnom nivou. Što se tiče nas, mi nismo učestvovali u tim razgovorima i čekamo informaciju o tome kakav bi mogao da bude ishod i šta je u stvari konačan predlog. O konkretnim predlozima ne želi da govori ni Vuk Drašković, mada kaže da je SPO spreman da se odrekne svog ministra ako bude traženo. On ipak govori i o imenima. Za sada do duše samo o Janku, Marku i Rajku. Mislim da je dobro što se močvara zatalasala, ali neće biti dobro. Ako se to talasanje završi na tome da li će umesto Marka ministar postati Janko ili će i umesto i Marka i Janka da bude Rajko. Ovo talasanje mora da proizvede temeljnu rekonstrukciju politike, državne strategije, trošenja novca. Od rekonstrukcije ništa ne očekuje opozicija. Naprednjaci se spremaju da oko 20. marta saopšte kada počinju proteste na Stiroporu. Rekonstrukcija vlade u ovoj zemlji nikoga ne interesuje. Ljude zanima promena vlasti, ljude zanima bolji život, ljude zanima kako će budućnost njihove dece da bude, a to da se oni igraju, da kupuju vreme, da menjaju jedni druge na šest meseci, da bi se oni zadovoljavali ili da bi na vremenu dobili i rekli kako eto sad dolazi nova vlada pa dajte novih 100 dana, to nikoga u Srbiji ne zanima, sem njih. Podsjetimo, premijer je pre desetak dana sebi postavio rok da do kraja tekućeg meseca odluči da li će samo zameniti ministre u ovom kabinetu ili će neke resore spajati.